Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Život priča priče. Ovoga puta ispričat će nam čovek svoju životnu priču koja ni malo nije bila jednostavna, ali može da se pohvali da je apsolutno bio dosledan sebi i apsolutno voli za sebe da kaže da je lojalan. Drugačiji, čovek koji ruši mnoge predrasude i čini mi se ne samo sada, već tokom čitavog svog života, svoju dušu otvorio je apsolutno svima nama, Đorđe Dabić. Ja sam čovjek bez snage, da krene još jednom. Ja sam sanjar, što je sanjao, samo s jednom ženom. Đorđe, dobrodošao u Život priča priče. Zdravo. Boga mi, tvoja životna priča, mislim da je malo ovih nekih pola sata, ali hajde probaćemo u tih pola sata, ako ne imaćemo nastavak iz dva dela. Pa ja sam uvek za, kad si ti u pitanju, uvek za. Hvala ti na tome. Ti si čovjek koji ruši predrasude čitavog života. Tako je bilo i od samog detinjstva. Volela bih uvek nekako krećemo od tog detinjstva i da vidimo kako si se oblikovao kao čovjek, ovo što jesi danas, a sigurno je porodica dosta uticala na to. Interesantno jeste da tvoja ekipa sa kojom si odrastao jeste vrlo uspešna i dan danas. Čak si i basket igrao sa Sašom Đorđevićem. Jeste, to je taj kraj, kako ja volim da kažem, Novi Beograd, početci paviljona. Ozbiljna disciplina i dan danas, ali u ono vreme nekako je imalo viteštva. Svako od nas je negde uspeo da se zadene. Ivana Čvrkić, koja je glavna na klinici u Londonu za kardiovaskularne bolesti. Onda Ševko, koji je glavni u istoj takvoj klinici u Atlanti. Sale Đorđević, već glupo je pričati. Dinkić, znamo ko je čovek, šta je čovek. Eto, pojavio sam se tu i ja. Ima tu još nekih likova koji su pravnici, koji su ušli u politiku vrlo ozbiljno. Ljudi koji su se bavili nekakvim režijama, montažera ima dosta i tako dalje. Ali najvažnije je da su svi ti ljudi ljudi. Da su se ostvarili privatno kroz svoje porodice i tako dalje i nemamo nikoga ko je poročan ili ko je u životu napravio neku kardinalnu grešku koja bi bila za nekakvu ozbiljnu osudu ili nekakvo krivično delo ili, ne daj Bože, neku drugu vrstu karambola. E sad, kada govorimo o tvom životu, tvoja čitava porodica je jedna akademska porodica i familija. Tvoj otac koji se bavio politikom 79. godine, je li tako? Gine u saobraćajnoj nesreći koja je iscenirana. I ti si bio s njim? Ja sam bio sa njim. Pa to su vremena gde internet nije postojao i gde su stvari još koliko toliko i mogle da se sakriju. On je bio član Saveza komunista, naravno. Vrlo odan celoj toj priči, naravno. Za razliku od ovih drugih i od neke druge dece iz tog doba, on nije moje pokojne sestri meni ostavio ništa. On je zaista bio na liniji, što se kaže. Što je negde moja majka uvek umela da mu prigovara, ali zbog toga što je zajedno sa još jednim svojim drugarom, Mirom Vucom, napravio tu malu privredu, odnosno oformio celu priču te male privrede, što je između ostalog i ovaj studio gde se sad nalazimo, što je sve ono što privatnici rade, bio prokazan od strane političke vrhuške tog vremena koja je upravo na tim gastarbajterima ozbiljne pare uzimala. Tako da život piše romane, ona floskula, neverovatno koliko je istinita i tačna, ali smrt oca je otprilike negde mene opredelila uprkos tome što su svi bili akademski obrazovani ljudi, obrađivali doktorate drugih ljudi, sami bili doktori i doktori kao medicinari i doktori u okviru svojih nauka kojima su se bavili. Ja sam rešio da se bavim nečim gde mi sloboda dozvoljava da budem slobodan i svoj. To je muzika, to je gluma, to je priča za koju sam se ja odredio. Možda sam se u jednom trenutku pokajao zbog sporta jer sam bio ozbiljan košarkaš, ali ipak... Evo sad kad u ovim godinama sabiram stvari, još uvek sam negde potentan za ovu priču i mislim da tek sada dolaze stvari koje ću ostavljati iza sebe s ovim bendom čiji sam član već 19 godina. Ne vjeruj mi noćas,
svakog časa nudit ću ti više. Ne vjeruj mi kad gitara svira. Taj bunt, pretpostavljam da uvek je živeo u tebi, iako si rastao kako jesi sa velikim autoritetom oca, pretpostavljam. I nakon njegove pogibije dešava se da ti apsolutno ulaziš u loše društvo, u svet narkotika. Rekao si samo heroin nisi probao. Samo to nisam, ali kad izgubiš idola u tim godinama, osjećaš se bukvalno potpuno izgubljenim. Osjećaš se potpuno nesigurnim kao da nisi svoj i obično tražiš utočište među onima koji su slatkorečivi. Pritom morate da budete svesni, ja to tvrdim odgovorno, da muškarac ni sa 50 godina nije zreo. Tako da sam otišao u jednom trenutku pod led, međutim, zahvaljujući nekoj starijoj ekipi sa kojom počinjem da se družim i zahvaljujući sportu i zahvaljujući ipak familiji koja je vodila računa o meni, ja se iz te priče izlačim čist, spreman da idem dalje i apsolutno rešen da više nikad u životu sebi takvu vrstu luksuza ne dozvolim. Mnogo njih iz tog perioda sam ispratio na onaj svet. Bilo je tu dece iz vrlo ozbiljnih porodica, dece koja su čak bila i ćerke i sinovi određenih predsjednika država, predsjednika predsjedništava u to vreme kako je to bilo nakon Titove smrti. I svaka ta smrt koja je izazivala neverovatnu bol, jer su to bila obrazovana deca iz dobrih kuća, mi je potvrđivala da sam zapravo ja na dobrom putu time što sam se opredelio za umetnost i opredelio za jedan čist način života i to klincima od sveg srca preporučujem. Internet mislim da je u tom ubrzanju još dodao da ti klinci više veruju u taj speed, veštački speed koji narkotici prave. To je pogrešna priča i jako se loše završava. Mislim da je najbolji speed voleti sebe, voditi računa o svom telu i o svom mentalnom zdravlju, što se iz godine u godinu pokazuje da je definitivno prava priča. Jedna od najvećih zabluda jeste da loši učenici odlaze u poroke iz ne tako uglednih porodica, iz neakademskih porodica. To je neko mišljenje koje živi apsolutno neosnovano. Tako je. Neosnovano na hiljadu nivoa. Toj deci su dostupne uvek bile stvari koje ovim drugima nisu. I onda po onom sistemu radoznalost je ubila mačku. Oni bi svaki đavo da probaju i uvek se kreće sa idejom da ja probam da znam o čemu se radi. Međutim, treba znati zaustaviti se. Ja ću vam reći kao neko ko je to probao, kokain čini čuda za čoveka u prvih mjesec, dva. Ali kad to prođe, onda kreće sunovrat. Ali onda ti više ne možeš da se vratiš na početak. Prema tome, igrati se sa tim stvarima je kao u onom u onoj priči ko uzme kaja će se, ko ne uzme kaja će se. U svakom slučaju jako je važno znati da svaki novi dan je nova šansa. Da svaki dan koji provedeš kao zdrava osoba i fizički i mentalno je stvar koja te negde klasifikuje za neke veće stvari, za neke više ciljeve. U suprotnom, ako sebi dozvoliš padove tog tipa, to je lančana reakcija i iz toga u 99% slučajeva nema povratka. Ja kažem, mene je Bog pogledao. Koji je to bio trenutak i na koji način si rešio da ostaviš to? Godinu dana si otprilike bio u tom svetu poroka. Godinu dana, ali žestoko i duboko. I onda sam u jednom trenutku, kao jednog jutra da sam se probudio, samo sam pogledao moje kolege i koleginice koji su i dalje imali radost u sebi, koji su se i dalje radovali sitnim stvarima, koji su i dalje razmišljali o tome da li će se poljubiti sa simpatijom na klupici u 8 uveče ili u pola 10 uveče posle filma u hotelu Jugoslavija tamo kod onog starog Merkatora gde smo mi odrastali,
i shvatio sam da sam ja u stvari u tim svojim malim godinama ozbiljan starac postao upravo zbog toga što sam sebe fizički onemogućio. E, onda je to neka samodisciplina, mislim da to ima veze i sa genetikom u okviru koje sam krenuo da dižem prvo sebe fizički, a potom i kad je u pitanju psiha, onda su krenule da se dešavaju stvari kao što su košarka, kao što je pevanje, kao što je Dečiji omladinski dramski studio Radio Televizije Beograd, koji prvo sam bio pod Bate Miladinovića palicom, a ja sam prva generacija Mike Aleksića i to s ponosom uvek ističem. Opredelio sam se za glumu, jer kažem, to je bila ona varijanta u okviru pevanja koja se slagala sa onim Slobodan i svoj. Umetnost te spasila. A je li majka znala? Jeste, majka je znala i majka je to jako teško podnela, ali kažem, u porodici su postojali ljudi koji su negde vrlo bili uz majku kao ženu koja je doživjela ozbiljan poraz kad je izgubila svog idola. Da. Što moj otac u celoj familiji jeste bio. Nije postojala stvar koju on nije mogao da završi. Naravno, pod uslovom da je to neko zaslužio. Uh-huh. Kažem, dragom Bogu sam zahvalan da sam ipak iz svega toga izašao i sad, posle toliko godina, da mogu klincima sa kojima radim, bez obzira da li ih spremam za Fakultet dramskih umetnosti ili kroz ovaj show program, da mogu da im kažem i objasnim koliko je zdravlje bitna stvar i ako se bave pevanjem ili glumom, da je ovo u stvari njihova crkva o kojoj treba vrlo ozbiljno da vode račun. Se sećaš možda koja ti je najcrnja misao prošla tih godina? Koliko si tad imao godina? Tad sam imao nepunih 14 godina do negde pred 16. Baš mlad. Da. Baš klinac. Ti si se izašao čist, zdrav. Da. Bogu hvala. Iz cele te priče i umetnost te je očigledno spasila. Tu si gde jesi danas sa nama. I mnogo je bitno da pričamo o ovakvim stvarima, da ljudi koji se nalaze možda u toj situaciji da shvate da ima izlaz, da to nije kraj, da stvarno ima izlaz. Sve u našim glavama. Bravo, bravo. I ti odlaziš na prijemni glume, iz glume, i ti tada odlaziš sa nekom kosom, svaki drugi nokat, druge boje. I tada opet nekako kroz život tvoj doživljaš predrasudu, jel? Nisi bio primljen iz prvog kuta. Minja Dedić je bio profesor koji, kad me video kako sam ušao, samo je sklonio glavu i krenuo da čita dokumente sljedećih kandidata koji su trebali posle mene da se pojave, ali jedna neuobičajena glava me je gledala sve vreme. Uh-huh. To je bio počivajući moj profesor posle godinu dana koji me je uzeo, Predrag Bajčetić. I kada se sve to završilo, on je došao na pauzi do mene, što profesori obično nemaju običaj da učine, i rekao mi je: sljedeće godine se pojavite normalan, počišan, bez tog laka na noktima, skinite to prstenje i spremite se kao što ste sad spremljeni, bit ćete kod mene u klasi. Okrenuo se i otišao. Meni je to zvučalo nenormalno i nisam ni znao ko je taj čovjek koji je bio, za moj pojam, lep, mršav, koščat, vrlo izrazitog nosa, ali opet lep. Te oči njegove nikad zaboraviti neću. I tako je bilo. Ja sam sljedeće godine primljen. Kao ptice let, slobodan, koji se celi svet okrenuo za jedan dan. Sada dobro znaš, bio si mlad, koji se kratak let pretvorio. Kada je država krenula da se rastura, i onda su me pozvali Ilke i Krle i Cajger, ono kao u varijanti, ajde da probamo pa da vidimo šta će da bude. Tad su bili poznati oni koncerti Dajmo šansu miru, gde smo mi rokeri onako kao i uvek čista srca pokušavali da ljude prizovemo pameti. Međutim, naravno, surovost je nešto što cveće izgazi odmah u startu. I mislim da je cela stvar bila potvrđena na stadionu u Nišu, stadion Čaira,
gde smo na otvorenom pevali zajedno sa U grupom, zajedno sa gomilom nekih bendova kojih ja sad ne mogu tačno se setim, ali sam U grupu zapamtio. Tu sam izašao sa generacijom 5 i tu smo se zakucali i tu kreće ona priča sa Najjači ostaju, sa Povedi me u noć i tako dalje i tako dalje. I to je deo rock'n'roll istorije, ne samo Srbije i ovoga grada Beograda, nego i Balkana. Tako je. I to je bio negde tvoj san do tada, Jest. Da budeš deo tog sastava. Jeste. Mi kad smo bili mali, imali smo dva Gorana kao idole. Sale Đorđević i ekipa su imali Gorana Grbovića, pa smo onda trčali do hale sportova na Novom Beogradu da vidimo Gorana Grbovića, koji je izgledao kao spomenik. Onako visok, prelep, mišićav, bla, bla, bla. A onda, da bi se vratilo ovoj drugoj ekipi, sedeli smo na 65-icu i išli smo u Šumatovac da vidimo drugog Gorana Lepotana, to je bio Goran Milošević, koji je bio nešto malo niži od Grbovića, ali ništa manje fascinantan. I dan danas ja govorim da je to najlepši čovek koji je rock'n'roll scenom Balkana ikada hodao i ne verujem da će se takva figura ponoviti. Kako si se rastao sa tim bendom? Pa ružno. I jako mi je krivo što se to desilo tako i na taj način, ali to je njihov faul bio. Ljudi imaju utisak da sam ja iz tog benda otišao. Ne, oni su se meni zahvalili na saradnji. Sujeta je pobedila u njihovim glavama, jer su novinari počeli da pišu Đorđe David i Generacija 5 i onda su oni napravili sastanak kad sam ja na taj sastanak došao sa sponzorom u džepu, kako se to kaže. Da. I rekli su ko će prvi da priča, ja sam kao hteo zadnji da budem u tom obraćanju da bi ih obradovao. I onda su oni uzeli reč, naravno, i rekli mi smatramo da više nisi čovek za bend, da treba da kreneš solističku karijeru, jer ne znam ovo, jer ne znam ono. To je ozbiljan stres bio za mene, jer ja sam do tada ceo svoj život podredio upravo Generaciji 5, ali kažem sve ono lepo i ružno, kad je rock'n'roll muzika u pitanju, sam naučio kao član tog benda. Bio vrlo zaštićen u celoj toj priči i to moram da kažem jer sam baš bio mlađi od njih. Ali, s druge strane, ja danas ne bih bio Đorđe David da nije bilo tog benda. Da, znači, postoji, znaš, sad s ove distance postoji gomila stvari za i protiv, ali mi je žao jedne stvari. Mislim da ta kreativnost koju je Ilke u sebi uvek nosio i taj način muziciranja koji je Krle imao kad je gitara u pitanju, je stvar koja bi nas dovela negde u rang sa Parnim Valjkom, koja bi nas dovela negde u rang sa tim nekim bendovima koji danas na prostorima Balkana predstavljaju bitnu priču i važnu priču i spomenike. Oni su negde, čini mi se, odustali od cele te priče, a ja sam, od kad sam upoznao Aleksandra Mitrovića, to je 2003. godina, našao definitivno partnera za ovu vrstu igre koja je surova, i uglavnom igra bez pravila, tako da sam presretan. Stotine kilometara daleko od mene i prostim jezikom sa one strane reke, gde noću gore duše, planine i kuće i neke svetiljke sa toliko daleke. Hiljade krikova i iscepkanih slika, hiljadu užasa i strahova u noći. Ovo je vruća priča, neka kamera ovo slika. Prvi live album koji sam ja otpevao u životu i prvi live album grupe Death So, znači naš četvorice, gost nam je Ivana Peters, opet po logici stvari, jer smo ovaj album koji smo izdali za Grand, koji se zove Da se ne zaboravi, uradili duetsku pesmu sa Ivanom na numeru Gde si Bajage, Momčila Bajagića Bajage, jer smo obradili gomilu tih nekih ljudi koji su za nas validni, ozbiljna biblioteka koja je vaspitavala generacije. I Da se ne zaboravi. Ti si lojalan čovjek. Izgledaš tako. Uvek bio, uvek bio. I tvoja lojalnost sigurno ima mnogo primera, ali ono što će biti možda interesantno ljudima, a i meni je bilo,
jeste da ti, iako si mogao da napustiš Srbiju i počneš neku internacionalnu karijeru, da ne kažem svetsku, a mogu i tako, ti usled tih 90-ih godina odlučuješ da budeš u Srbiji, je li tako? Tako sam vaspitavan. I ja se svojoj majci uvek beskreno zahvaljujem, jer je kao žena definitivno ostavila ozbiljan trag i ozbiljno me ustrojila kako ću razmišljati. I iz dana u dan, iz meseca u mesec, ja dobijam potvrdu da je to jedino ispravno. Biti lojalan znači opredeliti se pre svega za sebe. Ja sam bio u Americi kada sam saznao tačan datum kad će biti bombardovanje Srbije. Mediji su do tada još uvek krili tu stvar. I svestan toga da su moji prijatelji ovde, da je ceo moj život ovde, da mi je ovde grob oca, da mi je ovde majka koja je tad već dosta bila bolesna, da mi je tu sestra, ja sam se vratio, iako su mi svi tamo u Sjedinjenim Američkim Državama, u LA-u, gde sam bio u medu i mleku, govorili ti si potpuno lud, ovde ti se otvaraju stvari, da budeš član jednog ozbiljnog svetskog benda, ja sam rekao, ne vredi. Srce me vuče tamo zato što znam da preti opasnost. Ja ne mogu da doživim da ne budem pored majke ili pored sestre, da ne budem sa svojim prijateljima koji tu mogućnost nemaju u trenutku kada možda može i da se pogine. Niko od nas nije znao u kom obimu i na koji način će se ta priča desiti. Neki ljudi preko nekih društvenih mreža sada apropo toga se sprdaju. To su klinci koji ne znaju još uvek nos da obrišu. I nisu na koji način nisam videla? Pa, kao sprdaju se u fazonu da to što postoji kao priča, da ne bih sad u tvojoj emisiji pričao Dobro. Kao varijanta da sam prošao audiciju za neke ozbiljne svetske bendove, odnosno ozbiljan svetski bend, da je to šarena laža. Međutim, ja nemam razloga nikome da se pravdam namerno, neću ni da pominjem ime benda. Jednostavno, lojalnost je nešto što se uči. Oni bi svi dali sve što imaju u životu da napuste Srbiju. A ja sam dao sve u životu i izgubio gomilu toga da bih ostao u svojoj domovini, jer jedno je biti u jednoj državi, a drugo je imati svoju domovinu. Ja sam ponosan na svoju domovinu i odavde neću otići. Kćer koju sam dobio, učiću i vaspitavaću je tako da bude spremna u svakom trenutku da se snađe na bilo kojem meridijanu, ali da je domovina domovina i da to nema alternativu. Neću da zanemarim glumu. Ti si napravio jedan, mislim ti si napravio presedan, tvoj slučaj je napravio presedan, da si zapravo bio, stipendiju si imao dva pozorišta. To je bilo sad ono malo, sad se vraćamo, idemo jukebox što se tiče godina. Ali o čemu je zapravo reč? Ispričaj nam. Reč je o tome da rock and roll ti je davao uvek mnogo veću slobodu u tom vremenu kada sam ja trebao da se opredeljujem i da gradim svoj karakter Dobro. U odnosu na teatar. Nikad neću zaboraviti stravične batine i vređanje koje su doživjeli moji burazeri i dan danas, Haris Burina i Milan Pleština izlazeći iz Beogradskog dramskog pozorišta. Kada su ih nacionalisti, kada je kretao taj rat, išaketali, izubijali, bukvalno izubijali nakon predstave koju su igrali, i koji su Beograd napustili proglašeni Milan Pleština kao Ustaša, a Haris Burina kao Zeleni. Aha. Oni su moja braća i danas. Sa Milanom sam još dodatno bio na klasi. Rock'n'roll mi je dao vrstu slobode da kad god si pomenuo da sviraš rock'n'roll, da si slobodu kretanja, čak i u tim ratnim uslovima imao, a kada si glumac, uvijek si morao da se negde opredelješ. Ne znam zašto je to od glumaca traženo. Ne znam zašto su glumci doživjeli takav debakl koji su doživjeli 90-ih godina. I te scene kad je Burina u pitanju i kad je Pleština u pitanju, ja nikad zaboraviti neću, to su ozbiljni emotivni ekseri u mojoj glavi. I naravno da ti ljudi nisu dobro prošli. Naravno da ti ljudi su vrlo brzo svoje živote završili, a oni koji su ostali živi, po meni greškom, manji su od makovog zrna u ovim nekakvim novim vremenima.
biti nacionalno opredeljen, voleti svoju zastavu i voleti svoju veroispovest je jedno, ali biti šovinista je nešto sasvim drugo, protivim se tome i opet kažem, ja ne mogu od toga da pobegnem. Ja kad odlazim u Sarajevo, odlazim dole gde je večna vatra, to je za mene Sarajevo. Jer su tamo moji prijatelji, pa ja ne mogu da pobegnem od svojih godina i od svojih iskustava. Bravo, da. Ja kad prelazim granice ka Hrvatskoj, ka Makedoniji, ka Crnoj Gori ili Bosni i Hercegovini, ja se grohotom smejem. I uvek mi je to onako kao Monty Pythonovski moment. Pa mislim, ljudi, mi smo se na najlepši mogući način družili i prelazili to bez ikakvih problema, jer smo se povezivali prijateljstvom, jer smo se i ljubavlju povezivali. Tako bile je. Su tu ozbiljne ljubavi, absolutno. Pa se noću zapali iz Beograda da odeš u Sarajevo, ili da odeš u Zagreb, ili da odeš u Kopar, ili da odeš u Banja Luku, ili da odeš u Skoplje, ili da odeš u Podgoricu. Ali kako ti sad tim nekim novim mladim ljudima da objasniš kakva je to vrsta slobode bila? I mislim da to negde u svakom od nas još uvek provejava i da se to i tekako vidi. Mislim da, da se... ali neverovatno jeste za rokere, posebno tih 90-ih godina kada je bio taj nesretni rat. Mir, brate, mir. Famozna... Cane i ekipa, da. Cane i ekipa, tako je. I rokeri su apsolutni pacifisti. Yes. I to je uvek tako bilo, volim da si ovo pomenuo za glumce, zato što ljudi uopšte nedovoljno misle, jer ne tiče ih se, samo na izgled. Živeo si lepo od muzike, je li bilo trenutaka kada nisi možda, ne živeo lepo, nego možda si ostao ono, sa 100 dinara, 200 u džepu? Samo da dodam na ovu prethodnu tvoju opasku, ljudi iz muzike koji uđu u nekakvu politiku, da? Uvek su ostajali negde svojim umom slobodni kad su u pitanju kontakti sa drugima. Glumac kako uđe u politiku? On momentalno počne da glumi političara. I vidi se da je fejk i momentalno se distancira prema ovim ostalima sa drugih područja koji su iz iste te njegove branše. Tu je razlika između onoga što je muzika i onoga što je gluma. Muzika je nebom dato. A ovo sada, da li živeo si lepo od muzike, sigurno je bilo fantastično. Bilo je momenata gde si bio gladan. Tu, to ko vam bude rekao da nije laže. Pogotovo u tim 90-im godinama ti imaš ovako 10 evra ujutro, pokušat ću da budem što je plastičniji moguć, i za tih 10 evra u 7 sati ujutru do 8 možeš da kupiš recimo 200 komada jaja. Već u 12 sati popodne možeš da kupiš 20 ili 25. Zašto? Zato što je devalvacija, devalvacija išla dinara u toliko velikoj brzini da je to bilo abnormalno. Abnormalno. I to je, ja mislim, fenomen koji je zabeležen u enciklopedijama za vijek i vjekova i ne ponovilo se nikad. Ali nije bilo trenutaka u tebi da odustaneš od muzike ili od glume, ali nekako više si bio u muzici ili se to samo ja stiče takav utisak? Pa nekako me taj muzički svet više prihvatio. Glumci su sujetniji. Ne možeš da imaš 1,90 m i da staneš pored nekoga koji ima 1,75 m ili 1,80 m i kao da ti on to prizna. Uvek će gledati da te faulira. U glumi je to tako. Tako je to i u životu. Često si pričao o tome kako su ljudi gledali na tvoje učešće u Zvezdama Granda i tako dalje i tako dalje, već si tamo godinama, sve to nekde ispričana priča. Interesuje me da li ti ulaziš u neki lik kada odlaziš tamo. Vidimo da uvek vodiš računa, generalno ti si čovjek koji vodi računa kako izgleda, i o svom fizičkom, duhovnom, mentalnom i zaista zdravlju. Jel uđeš u neki lik? Jel pomešaš malo? Ne. Da budeš ti, kako te zovu? George, da. George. Ne, ja ulazim samo sa rešenošću da budem ispravan. Sa rešenošću da budem ispravan i sa rešenošću da je zapravo misija svih nas u Zverinjaku, kako ja to zovem, svih nas koji smo članovi tog žirija, da misija treba da bude samo jedna. Da te jeftine pevače, odnosno ne pevače, koje vlasnici klubova plaćaju 50 eura, čisto da bi se nešto dešavalo, sklonimo i uputimo ih na neke druge stvari za koje oni jesu rođeni, jer za muziku nisu. A da ovi mladi ljudi koje mi odaberemo,
zapravo budu ljudi koji će pevati po tim klubima, ali to više nije 50 eura. Došli smo u jednu apsurdnu situaciju da ti gazda određuje kluba koliko ćeš ti da koštaš. Da jednom mladom talentovanom čoveku ili jednoj mladoj talentovanoj devojci određuje cenu koštanja. I onda ide ono, ako nećeš ti ima ko hoće, onda se neki drugi ljudi koji pojma s pevanjem nemaju pojave i kažu, pa čekaj, zašto ne bih ja probao? I onda 50 evrića ovde, 50 evrića onde, 50 evrića onde, 100 evrića onde. I onda ti pevači i pevačice kao uzmu, recimo, 3-4 glave u toku nedelje. Devalvira se naš posao, devalvira se kafana, taj gazda je odavno izgubio kompas, ta publika mora da postane svesna da joj se nudi dreš i da su oni zapravo ovce za šišanje koje su tu dovedene da bi platile piće mnogo skuplje, kao jer to je muzički dinar, a od muzike ni traga. Prema tome, moja misija kao člana žirija je upravo u tome. I ja stalno to govorim. I ja stalno to pričam. Ne mogu da odolim, da ne pomenem, pa čini mi se u svakom poslu je tako. Znaš, pa i u mom. I u, evo, od mog kolege, sigurno. Znači, svi su vođeni time, ali ne bih da dužimo, da ne odmah previše sa teme. To je ozbiljna tema. Apsolutno koja i tekako ozbiljna. Jeste vezana ne samo za moju životnu priču, nego i za čoveka tako koji je, nas sad slika i za tebe. Koji je fantastičan. Recimo. Moramo da budemo svesni da kompromis nije uvek najbolja varijanta. Moramo da budemo svesni da moramo da držimo svoju liniju. Jer u tom slučaju ćete ljudi shvatiti ozbiljno. Ko je najpametniji od žirije u Zvezdama Granda? Čujemo sad neke diplome, se pozivaju. Ko je završio, ko nije, Ana Behuta kaže. Od žirija? Da. I oni produkcijski. Ja ću ti reći ko je najnamazaniji. Ajde. Marija. Dobro. A ko je najpametniji? Ona je vrsta guštera koji pliva u svim vodama. Dobro. Pa mislim da je to negde i pamet. Jer tu gde postoji emocija, ja smatram da pameti nema. Ja sam čovek koji je često puta u životu išao srcem i to me je koštalo nekih stvari. Ali evo, ja od Marije učim. Aha. Mislim, ja kad to kažem u najpozitivnijem smislu te reči. To su ljudi sa kojima ja provodim više vremena nego sa svojom Stašom. Je li ona više namazana od Saše Popovića? Ne, vidi. Teško. Ja ne poznajem čoveka koji je bolje namazan i instruiran od strane Boga za ovu vrstu posla od Popovića. Pa čekaj, stvarno je mamut. 67 godina ima i njemu mozak, svaka još uvek radi na taj način. Mnogo ti hvala što si bio deo ove epizode Život priče. I za kraj pitam svakog svog sagovornika. Nemoguće je potpuno u par rečenica, ali iz tvog ugla kako ti posmatraš sebe, ali hajde da kažemo da je život knjiga. I na koricama tvoje knjige šta bi pisalo? Lojalan. Dosledan. Beskompromisan, emotivan i samim tim pomalo glup. Đorđe, hvala ti najlepše. Molim vas. Hvala ti najlepše na razgovoru. Da se desi tako daleko, tako, tako blizu. Gde si, Bože, gde si? Crni se dani ređaju nizu. Šta još da se desi tako daleko, tako